U selu svi znamo, tako da oni imaju i moj telefon i on je do skora u penzionerskom domu bio i zalepljen na vratima. I ne samo moj, nego i članova mesne zajednice, a članove smo pažljivo birali, tako smo se i dogovarali, da malte ne iz svake veće ulice imamo po jednog člana, jer Gnjilan je veliko selo. Ekspozicija sela je takva da znači imamo naselje iz pravca grada, iz pravca blata, znači stari deo Gnjilana, onda novi deo Gnjilana, odozdo. Tako da iz svih tih krajeva smo gledali da uključimo po jednog člana saveta mesne zajednice, tako da on zna najbolje probleme svojih komšija, a naravno i zadatak i obaveza je predsednika mesne zajednice da prikuplja to i naravno da prosleđuje zahteve gde je to potrebno i da izloži problem, naravno, gde treba i da se iznađe rešenje za to. Je li ima i nezadovoljnih? Pa verovatno da ima. Verovatno da ima. Veliko smo selo gde ima mnogo ljudi, ima i mnogo problemi, naravno, problema mnogo, imamo i pozitivnih stvari, mnogo smo toga i uradili, mnogi nas i hvala, ali naravno, kao i svuda, znači, verovatno ima i nezadovoljnih.